Ti u baba, ti to da staviš kod nas stiglo, ti u Belek. Bravo, bravo. Svečanim presecanjem vrpce predsednik Vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Skupštine opštine Topola Dragan Jovanović pustili su u saobraćaj novi most u Blaznavi, koji se nalazi na putu Topola-Šatornja-Stragari. Želeo sam, uz ogromnu zahvalnost što vas je ovoliki broj nasmijanih domaćina sa decom došlo na otvaranje ovog mosta, nam se zahvalim na tome što pokazujete da poštujete marljivost i rad. Pre svega marljivost i rad onih ljudi koje smo zamolili i platili pošteno. Ne znam da su gazde to dale radnicima onolike plate koliko smo mi njima platili, ali je država svoje obaveze izvršila. Da urade ovaj divni most od 68,5 metara, 10 metara širine. I obično, vi znate kako kod nas kad se sedne u kafanu, ne valja ovo, ne valja ono, a malo ko hoće da primeti da je negde nešto dobro i da je negde nešto napravljeno. Ovo ovde je napravljeno velikim trudom radnika, ja vas molim jedan aplauz za njih. Mučili su se pri rušenju mosta. A mi ćemo ovde obaviti i dodatne radove, 32 miliona će država Srbija da uloži u čišćenje korita i regulisanje rečnog toka uzvodno i nizvodno od ovog mosta. Dakle, 300.000 evra je samo za uređenje korita. Mnogo više novca uložit ćemo u sve ove puteve o kojima je Dragan govorio, a taj novac sada možemo da ulažemo i imamo ga i ne dugujemo ga kao država nikome. Samo zato što smo krenuli da provodimo teške mere, zato što smo bili odgovorni i ozbiljni. Zato što nismo išli onim, dođi u selo, obećaj pa nemoj da ispuniš. Došli smo i rekli da će biti mnogo teže i mnogo lošije nego što su ljudi želeli da čuju. Mnogi su nas i besno psovali, posebno mene, to je najlakše. Kad je sunce, kriv je Vučić, kad je kiša, kriv je Vučić. Šta da radite, tako to dođe u Srbiji i danas. Ali ja vas molim samo da i u buduće gledate kakve ćemo rezultate da napravimo. Samo gledajte koliko ćemo mostova i brana da izgradimo. Jedan mali podatak. U prethodnih godinu dana izgradili smo više brana i objekata na rekama u Srbiji nego u prethodnih 25 godina. U prethodnih 25 godina bilo ih je 19, za samo godinu dana izgradili smo 23. Svakoga dana otvaramo neku novu fabriku. Nije sjajno. Polako stvari idu na bolje. Hoću da vam kažem da je Srbija u prvih nekoliko zemalja u Evropi po visini fiskalnog deficita, po tome kako smo uspeli da se izborimo sa tim da nemamo para u budžetu. Mi ih danas imamo. Ali i dalje štedimo da bismo ih imali još više i da bismo mogli da ulažemo u infrastrukturu, da biste vi mogli da budete zadovoljniji. Jer ja znam da ovde svaki domaćin i onaj koji ima jabuke i ranu šljivu i breskvu i nektarinu, da svaki od vas zna kako se čuva i kućni novčanik, a znate kako se pazi i državni novčanik. Moj posao je da u vaše ime i za vaš račun brinem i o državnom novčaniku. Moj posao je da kad odem sa vlasti se neko ne suoči sa bankrotom kao što se suočavaju neke druge zemlje danas u Evropi. Srbiju smo od toga spasili. Srbija nije pred bankrotom. Srbija će uskoro biti potpuno zdrava, potpuno normalna, finansijski ojačala zemlja, zemlja koja će moći da zapošljava svoje ljude. Srbija će da bude pristojna zemlja onakvu kakvu smo sanjali. I negde kada vidite, nikada se nisam plašio rada. I sad sam ovde u Topoli, u poseti vinariji PIK Oplenac, znate, dva put propadao, dva put u stečaj, pa dva put ga vadi iz čuda raznih u kojima se našao. Konačno je došao i Rus i naš Srbin, 10 miliona evra uložili pa napravili veliku vinariju. I kaže mi domaćin, znaš Vučiću, ne mogu ja ovo da napravim, a da ne radim od 5 do 10. Od 5 ujutru do 10 uveče, a radnici mi dođu u 7 ujutru do 7 uveče. I to je nešto što mi uliva ogromnu nadu. Da vidim da ljudi su spremni da rade, da su ljudi spremni da ulože ogroman trud, da bi za sebe zaradili, ali da bi pokazali da u našoj lepoj Srbiji
mnogo toga može da napreduje i mnogo toga može da bude bolje nego što je bilo ranije. I pošto sam bio siguran da tako velikim radom i koji ćemo mi da uložimo, ne možemo da uništimo, već ćemo samo da spasavamo Srbiju. Rad i trud se uvek isplate i uvek pokažu i uvek daju rezultat, ma kako kroz teške periode prolazili. Kada sam bio siguran da ne mogu da nas zaustave, plašio sam se samo neke nove poplave, suše, neke elementarne nepogode i velikih političkih problema koji bi nam dolazili sa strane. Mi ih u Srbiji nemamo. Mi u Srbiji poštujemo sve različitosti, poštujemo sve one koji nisu Srbi, poštujemo sve one koji pripadaju bilo kojim društvenim grupama koji se razlikuju od većinskih. Imamo problem sa događajima koji se svuda u svetu ili svuda oko nas bivaju. I u poslednje vreme primetili ste da su rešili da nam i različitim rezolucijama ponovo stavljaju beleg onih koji treba sebe da se stide, da se stide i svoje prošlosti, da se stide i svoje budućnosti. A mi Srbi svoju veličinu pokazujemo i time što smo u stanju da se poklonimo tuđim žrtvama onako kako se poklanjamo i kako pognemo glavu pred svojim žrtvama, pred stotinama hiljada svojih poginulih u svim otadžbinskim ratovima. Ali nemojte da nas terate da se osjećamo poniženo zato što smo Srbi i zato što smo se junački borili za svoju slobodu. Nemojte da nas terate i nemojte da nas gazite, jer to vam nećemo dozvoliti ma kako da se zovete i ma koliko da ste jaki. Srbiju da zgazite nećete i to vam ja poručujem odavde iz centra Srbije, iz Šumadije, jer Srbiju ćemo umeti da štitimo. Štitit ćemo i našim znanjem i našom pameću i našom marljivošću. I oni koji misle da je dovoljno da zaprete i da kažu da smo mi Srbi valjda jedini krivi za ono što se zbivalo na prostoru bivše Jugoslavije i da zaboravimo i Jasenovac i Jadovno i da zaboravimo sva srpska stratišta, samo govore i pokazuju ko je izazivao mnoge stvari na prostoru bivše Jugoslavije, ali i nama jasno stavljaju do znanja šta je to što mi moramo da radimo u narednom periodu. Iznenadit ćete se onome što ću reći. Moramo da radimo još više. Moramo da radimo još više. Moramo da radimo i da se trudimo i da se borimo još više, da napravimo uspešniju zemlju, ekonomski bogatiju, da bismo imali još veću političku snagu, da možemo da im se suprotstavimo i da kažemo svaki Srbin, 99,99% časnih i poštenih ljudi, nosit će s ponosom ovaj crveno-plavo-beli barjak svuda i na svakom mestu, uzdignuta čela govoriti o svom srpskom rodu, o svojoj junačkoj srpskoj istoriji i gledati u budućnost ne dirajući nikoga. A vama, Englezi, i svi ostali, hvala na velikom prijateljstvu koji ste nam pokazali. Hvala vam mnogo na tome, a mi Srbi čuvat ćemo sebe i čuvat ćemo svoj obraz, jer samo sami možemo svoj obraz da okaljamo. Zato ćemo da poštujemo sve tuđe žrtve, zato ćemo da pokažemo da se razlikujemo od drugih koji nikada nisu želeli da odaju počast ni jednoj srpskoj žrtvi. I u tome ćemo da se razlikujemo. Odavde, iz Blaznave, odavde iz Topole, odakle nam dolaze najlepše i najbolje jabuke, najlepše i najbolje breskve, nektarine, šljive, sve naše voće koje imamo. Sada ćemo moći preko ovog mosta da prevozimo do hladnjače, sada će i ruski i srpski kamioni moći da izvoze to naše voće svuda, van naše zemlje, moći ćete još više i još bolje da radite. A očekujte od svoje države, ne tražite mnogo, ali očekujte i vidjet ćete mnogo veću i širu pomoć i podršku nego što je bila do danas. Još jedan put vam hvala na tome što ste se danas obradovali ovome što smo zajedno radili. Hvala Draganu. Hvala Draganu na tome što nas je mučio i morio tražeći da popravljamo ovaj most preko Jasenice. Hoću da se zahvalim svim našim ljudima i porodicama Dragana koji je stradao ovde nedaleko odavde spašavajući ljude, pokušavajući da ih dovede na sigurno, jer ovo je poklon i za njega i za njegovu porodicu, da se pokaže da možemo da izgradimo sve na mestima gde nam je priroda sve srušila. Hvala vama, divna deco,
sa folklorom ili folklorom ćemo da sačekamo i Angelu Merkel, da pokažemo šta je Srbija, da pokažemo čime se u našoj zemlji ponosimo, mladošću, energijom, budućnošću i srpskom tradicijom. Hvala vam, neka vam je nazdravlja ovaj most i stotinama godina ga u zdravlju i veselju koristili. Živela Srbija! Stari most predstavljao je jednu od najvećih infrastrukturnih šteta u prošlogodišnjim poplavama, rekao je Dragan Jovanović, predsednik Skupštine opštine Topola i narodni poslanik, i naglasio značaj novoizgrađenog mosta, najavljujući i nove infrastrukturne investicije. Ponosan sam danas, braćo moja, što stojim ovde ispred vas. Godinu dana i više od godinu dana patimo se svakoga dana, svi mi ovde žitelji Gornje Jasenice, jer ovaj most ne spaja samo dve obale Jasenice i dve strane Blaznave. On spaja Topolu preko Šatornje sa Kragujevcem, spaja naravno sa Stragarima i Topolu i predstavlja, ja moram da kažem, dva veka neraskidive veze između Stragara i Topole, još od perioda Atanaska Rajića i velikog vožda Karađorđa, kada je ovde išla glavna linija snabdevanja barutom iz stragaračkih barutana koje je vodio Atanasko Rajić. Draga braći i sestre, ovaj most, evo vidite, deli Blaznavu na dva dela. Ja moram da kažem samo par rečenica o Blaznavi, jer Blaznava nosi tako lepo ime koje je jedinstveno na celom Balkanu. Blaznavu su još u 6. veku naselili stari Sloveni i to mesto su dali ime po reči Blazna, a verovali ne, dragi prijatelji, to označava onu srebrnu zmiju čuvara kuće ili kako neko voli da kaže čuvara porodičnog blaga. A ja bih rekao, dragi prijatelji, da su to oni ime, tu srebrnu krivudavu zmiju upravo odabrali po ovoj reci Jasenici koja je bila čuvar rudnika i čuvar svih ovih žitelja koji su ovde evo već 15 godina živeli. 15 vekova, izvinjam se, živeli. Ovo selo nikada nije potpuno napušteno, čak i za vreme najvećih seoba Srba. Odavde su naseljavana i druga mesta i formirana druga sela, ali Blaznava je uvek imala stanovništva. Nadaleko odavde, dragi prijatelji, je spomenik koji smo mi Blaznavci podigli stotinama stradalih od balkanskih ratova pa na ovamo. Hteli smo da se odužimo i hteli smo da podsjetimo pokolenja koja dolaze da su najbolji odavde uvek stradali i uvek polazili za slobodu i za spas naše otadžbine Srbije. Dragi prijatelji, ovaj most će doneti ponovo i taj nama preko potreban spokoj i ekonomsku stabilnost u gornjem delu Jasenice. Ponovo će đaci moći autobusima ovde da prolaze, da idu u svoje škole i na univerzitete, ponovo će moći ovde da prelazi kamioni hladnjače, da ovo prelepo voće odavde kupuju i da on odlazi širom Srbije i širom Evrope. Dragi prijatelji, mi sve ovo ne bismo mogli. Ovaj most je proizvod domaće pameti. Ja moram da pomenem i da se zahvalim izvođače radove konzorcijom preduzeća za puteve Kragujevac i Mostogradnje Beograd i hvala im, u rekordnom roku su uklonili staru konstrukciju mosta i ovdje su napravili ovaj prelepi most. Oni koji su naravno osmislili ovaj most i uradili projekt su Institut za puteve iz Beograda, a naravno svega ovoga ne bi bilo da nije bilo truda Vlade Republike Srbije, resornog ministarstva i naravno javnog preduzeća Putevi Srbije, koji je najznačajniju ulogu poneo i sa opštinom Topola uradio ovako lepu i veliku stvar za sve nas. Dragi prijatelji, ovo nije kraj. Ovo je samo početak jedne ogromne, moram da kažem, druge faze izgradnje infrastrukture u Šumadiji. Već su krenuli putevi da se grade od Topole ka Aranđelovcu i dalje će ići do Lazarevca. Krenuće da se radi i put od Topole ka Rudniku i još mnogo puteva koji će infrastrukturno potpuno da povežu šumadijska mesta i da naravno naprave od Šumadije ono što mi želimo, a to je da bude srpska Toskana. To je nešto što želimo, da ovdje budu najkvalitetniji voćari, da imamo još više. Danas imamo u opštini Topole 11 vinarija, ali potrebno je to još više. I zbog toga
Čast nam je da u našem mestu možemo danas da pozdravimo i ministarku infrastrukture i saobraćaja, gospođu Zoranu Mihajlović, koja je zajedno sa direktorom Puteva Srbije, gospodinom Drobnjakom, i doprinela da mi sve ove radove i sve ove projekte možemo dovesti do kraja. Ali, dragi prijatelji, u našem mestu je danas, i ja njega posebno moram najaviti, predsednik Vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić. Čovek koji je vratio nadu Srbiji da će Srbija ući u red normalnih zemalja. Da više nećemo, dragi prijatelji, da ginemo u ratovima, već da se borimo u miru, da pravimo ovakve mostove, da pravimo objekte, da budemo što bolji domaćini i da budemo najbolji ne samo na Balkanu, već u Evropi. Dragi prijatelji, ovaj danas most je svečano sa mnom otvorio gospodin predsednik Vlade Aleksandar Vučić na korist svih nas. Premijer Vučić, ministarka za infrastrukturu i saobraćaj Zorana Mihajlović, predsednik opštine Topola Dragan Živanović i predsednik Skupštine opštine Topola i narodni poslanik u Vladi Republike Srbije Dragan Jovanović posetili su i vinariju u izgradnji PIK Oplenac, koja pretenduje da postane jedna od vodećih srpskih vinarija.